Olja, dobro jutro tebi i tvojim gledocima. Policija još uvek razmatra i proverava identitet devojčice sa snimka. Dakle, utvrdiće da li je zapravo na snimku dvogodišnja Danka Ilić. Angažovano je i odeljenje za visokotehnološki kriminal i odeljenje koje se bavi za suzbijanje kriminala u okviru uprave kriminalističke policije. O čemu smo svedočili i tokom prethodnih dana, s obzirom da su na teren, dakle, stizale svakog trenutka sve jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave kriminalističke policije, među kojima je bila i funkcionerka Bojana Otović-Pjanović iz službe za borbu protiv kriminala. Dakle, ona je gostujući na jednoj nacionalnoj televiziji napomenula da devojčicina majka nije odbila da odgovara na poligraf, već da ona na poligrafu nije ispitivana iz razloga što je u drugom stanju. Dakle, ona ima u sebi dva srca koja bi i tekako mogla da daju drugačiji rezultat, kako je objašnjavala tokom ispitivanja, ali sve vreme roditelji su uključeni u potragu. Dakle, roditelji svakoga dana dolaze u policijsku upravu u Boru i pomažu policiji, tačnije gledaju sve informacije i razmatraju zajedno sa policijom. Sve te informacije policija je prikupila putem Amber Alerta, koji je po prvi put ove godine u Srbiji angažovan i koji je dao velike rezultate, ali takođe policija svojim operativnim radom radi na rasvetljavanju svakog detalja vezanog za potragu za dvogodišnjom devojčicom. Takođe napomenula bih da je tokom prethodnih dana na teren izašlo skoro 500 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova koji su pregledali svaki ćošak dvorišta gde je devojčica poslednji put viđena i svaki ugao, čak i mrežu kanala koja se nalazi u dvorištu, koja je dugačka oko 10 kvadratnih kilometara i dakle pregledali su i rupu dugačku 4,5 kilometara koja se nalazi u dvorištu i koja je povezana sa tom mrežom kanala, ali nažalost nisu našli apsolutno ništa što bi moglo da ih dakle, dovede na neki trag koji bi bio značajan za nestanak dvogodišnje devojčice. Zatim je na teren izašla i njena majka, koja je policiji dala velike, velike informacije, a to je gde je, dakle, dete bilo, kuda se kretalo i, dakle, koliko su se zadržavale na pojedinim delovima dvorišta, ali ni to, dakle, nije još uvek rezultiralo nikakvom novom informacijom vezanom za ovaj slučaj. Mi smo sve vreme na vezi sa različitim izvorima koji su pouzdani i svaku informaciju pre nego što objavimo u javnost proveravamo više puta, jer je i MUP apelovao na sve nas da vodimo računa na koji način izveštavamo, s obzirom da je tema jako osetljiva. Kao što si pomenula kada si me najavljivala, na snazi je i žuta Interpolova poternica. Ja bih napomenula da se ova poternica stavlja na snagu onda kada je, dakle, nestalo i kada se sumnja da je granice jedne države napustilo lice koje je osetljiva, dakle, društvena grupa, dete, starija osoba, osobe sa različitim vrstama bolesti, hendikepa i drugo. I dakle, još uvek se traži devojčica. MUP još uvek nije izdao zvanično saopštenje o tome koji je to treći trag pronađen juče, pošto je predsednik tokom obraćanja napomenuo da ga je policija obavestila da je pronađen jedan značajan trag. Mi još uvek ne znamo o kom se tragu radi, ali svakako ćemo nastaviti da pratimo rad Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave kriminalističke policije i ostalih snaga koje su na terenu i koje neumorno rade na rasvetljavanju ovog slučaja i na potrazi za nestalom devojčicom, dvogodišnjom Dankom Ilić, koja je u utorak oko 14 časova poslednji put viđena ovde u Banjskom polju. Kao što možete da vidite, iza mene je žbuna. Upravo iza tog žbuna se nalazi policija, ali nama policijske snage nisu dozvolile da se približimo sa druge strane kući, jer, kako kažu, ne dozvoljavaju nikome osim njihovim pripadnicima da budu na tom rejonu, jer naravno treba voditi računa o tome i o dokazima, ali i o načinu kretanja, jer se sve
sve apsolutno mogućnosti uzimaju u obzir. Dakle, kako je gostujući na jednoj nacionalnoj televiziji Bojana Otović-Pjanović napomenula, dakle, radi se i sistem eliminacije. Iz tog razloga je odmah pregledano dvorište kuće gde je devojčica poslednji put viđena, kako bi se eliminisala svaka mogućnost da je dete možda upalo u neki od tunela koji, da podsjetimo, povezuju, dakle, to dvorište i sa Borskim jezerom i sa topionicom, ali i sa drugim delom koji direktno iz Banjskog polja vodi do Bora. Mi se nadamo da će u svakom trenutku osvanuti informacija da je dete nađeno živo i zdravo. To najviše želimo svi i naravno cela javnost je potresena ovom vešću da je devojčica nestala, ali nažalost mi još uvek nemamo ni traga ni glasa od nestale dvogodišnje Danke Ilića i ovim putem apelujem na sve, dakle, ukoliko pronađu bilo koji dokaz koji bi mogao da doprinese u daljoj istrazi, da jave policija. Policija će raditi na tome da proveri taj dokaz i da vidi da li su sve informacije koje primaju verodostojne. Naravno, i mi ćemo se truditi da iz časa u čas istražujemo i, dakle, da naše gledaoce obaveštavamo o svemu što je vezano za ovaj nestanak. Toliko za sada. Studio. Hvala ti, Slađo, mnogo na ovom detaljnom izveštaju. Rezimirali smo, dakle, čitav vikend za nama. Svakako ostaješ na terenu i čućemo tvoj izveštaj i do kraja emisije, ali i u našim narednim informativnim emisijama. E, dobro, a mi ćemo svakako o ovoj temi razgovarati u narednim minutima i sa gostima redakcije. Sa mnom u studiju ovoga jutra su Braca Zdravković, privatni detektiv, i Maja Jovanović, generalni sekretar Biroa za borbu protiv trgovine ljudima. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. E, dobro, evo, čuli smo, Slađin, detaljan izveštaj i šta se sve dešavalo tokom vikenda, ali svakako ono što je sada možda i najbitnije jeste ovo o čemu piše i današnji Kurir, a to je da je u Beču snimljena devojčica koja neverovatno liči na malu Danku. Pa, braco, čuli smo i na samom početku emisije da je na snazi u ovom trenutku žuta poternica. Da razjasnimo i našim gledaocima. Šta to znači? Žuta poternica je poternica koja u stvari ima, znači crvena je ona kada 100% je nešto sigurno i kada treba da se određeno lice privede, odnosno da se pronađe i da se tačno zna gde je. Žuta poternica, to vam je kao i u vremenskoj prognozi. Imate ovaj talas, onaj talas, zeleni, žuti, crveni i tako dalje. Naranđasti, Nažalost, ovo su samo pretpostavke koliko ja vidim da je devojčica u Beču viđena. Znači, to nije 100% sigurno. Ja bih voleo da je ona stvarno tamo snimljena. Međutim, ono što me brine u celoj ovoj priči sa tim snimcima, to je, još pre nedelju dana su počeli da kruže snimci o nekim Rumunkama koje kupuju dete, pa vode dete, pa... Koje je isto ličilo, ne znam, Maja, da li ste vi to... Karina je tako bila. Tako je, Karina, da. Karina, da, Karina. I ovaj... Mene ova devojčica upravo podseća na tu devojčicu od pre nedelju dana, koja se vrti non-stop po internetu. E sada, kome je to u interesu da pravi sve te neke smicalice i tako dalje, ali koliko vidim, ovde iz ovoga zvanično stoji MUP. Jer ja nisam čuo, nezvanično se misli da je to to, a MUP stoji. Ja koliko znam, ako iza nečega stoji MUP, to je zvanično. I onda ne vidim čemu onda potraga više dole u okolini Bora i tako dalje. Dobro, to je tačno. Dakle, evo, mi smo imali prilike da čujemo da će pripadnici MUP-a pretražiti i okolinu Borskog jezera. Dakle, da, istraga se nastavlja i u tom pravcu, ali evo, Majo, da prokomentarišemo onda i sada i ovaj snimak i ovo što jeste probudilo sada dodatno pažnju. Ono što je očevidac još naveo kada je ovaj snimak poslao MUP-u jeste da devojčica se nije odazivala na ime kojim su je Rumunke zvale i da
da je se opirala, da nije žela da razgovara sa njima. Na šta nam to može ukazivati, ukoliko je tačno sve to što je na malo dete, pre svega. Jednostavno da je, dakle, to taj na malo dete. Druga stvar je jako važna, moram da sad dovežem na bracu, MUP je pozvao, ukoliko neko prepozna dete na ulici, znači nije zvanično obavestio da je dete pronađeno, da je to Danka, jer to i ne može da se uradi, ali je pozvao građane Srbije koji se nalaze u Beču, ukoliko zaista ako neko ima veliki broj naših srpskih državljana tamo, to je grad Beč. Jer na ulicama grada Beča se više govori srpski nego nemački jezik. Tako da pozvao je ukoliko neko prepozna da se oglasi. Moram da naglasim da prosto ne naiđemo na kamen spoticanja. To znači da deca u tom uzrastu jako liče jedna drugoj. I o tome smo već govorili u emisijama. Moramo biti obazrivi. Deca jako liče jedna drugome. I što je jako važno, deca u tom uzrastu mogu biti i ljuta i prema roditeljima i ignorisati ih. Jedina zbunjujuća okolnost u ovoj situaciji kada govorimo o snimku na koju bih ja mogla da laudiram je sledeća, da ako sam lepo razumela, snimak je napravljen u 2:30 ujutru. Tako. Šta traži dete od 2 godine u 2:30 ujutru na tramvajskoj stanici jednog grada? Znači, nije autobuska stanica koja spaja ove dve države ili neki međugradski prevoz, to je stanica gradskog prevoza u Beču. Jedina, da kažemo, okolnost koja malo prosto budi tu sumnju da možda jeste Danka u pitanju je, možda zvuči nelogično, ali smatram da opet imam neku kompetenciju da kažem, da šta tražimo ovdje tu 2:30 ujutru. I opet ponavljam, istraga što se ne prekida i što je brat s razlogom i zabrinut i sve to stoji, ne može se prekinuti istraga i ne može se prekinuti pretraga terena zbog određenih indicija, a u ovom slučaju snimak nije potvrđeno da je na snimku devojčica Danka Ilić i u tom slučaju se mora nastaviti pretraga i sve ono što traje već danima, jer oni nemaju na osnovu čega da prekinu ceo taj, da kažemo, proces koji se događa dole u Boru. Ali u kom pravcu se sada uopšte može nastaviti istraga ako pričamo o ovim našim granicama unutar naše države? Evo, u vezi sa ovim da je možda viđena devojčica u Beču, MUP Srbije je odmah kontaktirao i sa Evropolom. Kako to onda funkcioniše? Kako se postupa u ovom slučaju? I dakle, kada je reč o Srbiji, u kom pravcu onda dalje može ići istraga? Pre svega, ovaj snimak je izazvao jednu ogromnu uznemirenost u javnosti. Ovaj snimak. Malte ne, identična je uznemirenost kao kada je objavljeno da je devojčica nestala. Tako. I sada bi normalno bilo da se neko iz MUP-a pojavi i da da zvanično saopštenje u vezi ovoga. Jer ne može tu neki brat sa Zdravković da priča o ovome i u kom će pravcu ići istraga. Mi možemo samo da damo mišljenje naše. Ja da sam rukovodilac MUP-a, znači da sam ministar policije, ja bih rekao, pronađena je devojčica, viđena je tamo, jer mislim sada mi smo već navikli da naši ministri idu svuda kada se nešto dešava. Da li se hapsi ubica neki koji je ubio 5 ljudi ili se traži dete, helikopter, ministar je tamo. E sada, neka se pojavi, to je politička ličnost, on zvanično nije policajac, on je politička ličnost u MUP-u. Neka izađe i neka kaže... Pronađena je, nije pronađena, a iskreno da vam kažem nešto. Nezvanična priča, viđena je devojčica, pa mi nagađamo je tako glupa da je ravna, mislim, ne znam čemu, a znate zašto? Vi ste majka, ili tako? I ne daj Bože da vam se to desi, da vam neko pokaže snimak. I ja vas pitam ko policajac, dobro, gospođa Olja, je li ovo vaše dete? Jel biste vi poznali vaše dete? Pa verujem da bih. Ne verujem, ja sam ubeđen. Mislim, pretpostavljam da svako od nas zna svaku crticu svog deteta. I svako iz vaše porodice bi rekao da, to je moje unuče. Koliko god da što kaže Maja, liče deca u tom uzrastu, majka to prepoznaje. Nema šanse. Znači, da ima čak i masku. Drugo, ono što mene brine, Maja kaže, otkud devojčica u 2 sata, u 3 ujutru? Pola 3 ujutru, da. Mislim, ja se pitam, otkud devojčica uopšte na javnom mestu, ako taj ko je oteo ili ko je kupio, zna da je traži pola Evrope.
možda u Beču su malo se previše opustili, možda nisu očekivali da budu tako lako viđeni, pogotovo u Vladimiru. Ti koji rade tu priču i kada vide da se digla čitava nacija, čitava Evropa i čitav region... Dakle, vi sumnjate da je ova devojčica sa snimka u stvari Danka? Kako? Vi sumnjate da je ova devojčica sa snimka? Ja sumnjam da je to Danka. Zato što se ti snimci vrte toliko dugo, već nedelju dana. I sada sam, ja sam na jednoj televiziji rekao, ma ne, nisu nam potrebni Hrvati. Ako MUP stoji za ovoga, da je ovo Danka, onda neka prekine ovaj cirkus u Boru. Ali nije se, braco, MUP uglasio. Izvini, molim te, Maja. Znam šta pričam. Neću da budem radikalan, niti agresivan prema MUP-u. Ja MUP poštujem, na kraju sam 24,5 godine jeo njihov hleb. I hoću sledeću stvar da kažem. Ako je tačno da MUP stoji iza ovoga da kaže da je ovo Danka, onda neka prekine ovu durmu dole u okolini Bora, neka se skoncentriše preko Interpola i preko Europola, da se devojčica vrati iz Beča i na kraju krajeva, ako naš MUP nije sposoban da to odradi, neka nam stvarno dođu Hrvati na kraju krajeva, pa i FBI, pa i kineska policija, pa neka pozovu rusku policiju, ne znam koga sve, ali neka već jednom pronađu devojčicu. Ali evo, mene interesuje, u današnjem Kuriru, aj Majo, vi ste to spomenuli doslovno prvog dana kada ste došli ovde da gostujete nakon Dankinog nestanka. Kako prepoznati devojčicu? Zapravo najlakše ima tu jednu bradavicu kod uveta i to je nešto što verujem da bi bio prvi znak prepoznavanja za sve nas. Ali evo sada i u slučaju da neku u Beču zaista utvrdi da to jeste ta devojčica. Dok mi alarmiramo MUP, dok MUP alarmira Beč, tu ode dragoceno vreme. Kako se zapravo postupa onda u takvim situacijama? Pre svega, moram da kažem, braci, MUP nije dao saopštenje da je to Danka, nego je dao apel građanima Beča, ukoliko dođu do saznanja i prepoznaju devojčicu koja liči na Danku, uz mere da obrate pažnju na bradavicu, to je MUP dao, a ne saopštenje da je Danka pronađena. Druga stvar je kada, recimo, neko na ulicama Beča, hajde da se vodimo i naše zemlje, uoči devojčicu i ispostavi se da zaista karakteristike njene vizualne prepozna i može sa pravom reći da misli o nekom velikom procentu da je to Danka. Prvo što bi trebalo, onaj koji ima hrabrost, recimo, da sam ja u pitanju, ja razmišljam u svoje ime glasno, ako to može uticati na nekoga, u redu je. Znam da su to vrlo osetljive situacije, da mogu biti dvosmisleno shvaćene, ali morate prvo biti sigurni, obratiti dobro pažnju. Treba odmah kontaktirati policiju u Beču, ali ne gubiti osobu sa detetom iz vida. Biti u njihovoj neposrednoj blizini, jer vi ako pozovete policiju, da se razumemo, da se razumemo, Beč je grad koji je pokriven kamerama. I u svakom momentu se može hronološki pronaći kretanje osobe sa detetom ili šta već. Ali ukoliko zaista želite da doprinesete i potpuno ste sigurni konfiguracijom lica da je to devojčica, zovete policiju i ne gubite iz vida osobu sa detetom. Nastavit ćemo razgovor. U ovom trenutku ćemo i slikom otići do Beča. Javlja nam se Vera Marjanović, novinarka iz Beča. Vera, dobro jutro. Hvala vam što se uključujete u redakciju. Dobro jutro. Evo, čuli ste i verujem da ste ispratili u toku prethodnih dana. Bečka policija raspisala potragu za nestalom Dankom. Kakva su vaša saznanja u vezi sa ovim slučajem? Ja sam čula deo razgovora sa vašim sagovornicima i moram da ih ispravim. Naime, Danka je bila u 2:30 noću na tramvajskoj stanici, snimala po 20 časova u tramvajskoj stanici u samom centru Beča. Fakat je da je gospodin koji je našeg porekla trebalo da... On je oko 2:30 noću kontaktirao našu policiju u Srbiji i onda je austrijska policija preko naše policije Srbije, ali i preko ambasade je apsolutno uključena, koja je sve vreme na vezi sa policijom i sa našim građanima. Marko Blagojević, ambasador Srbije, je juče
kasno popodne izjavio da u ambasadi postoji dežurni telefon, da postoji još jedan dežurni telefon, poslao apel svim našim građanima i našim udruženjima da bilo kakve spoznaje o devojčici sa snimka da imaju podele sa srpskom policijom, sa austrijskom policijom ili da se jave u ambasadu. Naši građani su taj poziv vrlo ozbiljno shvatili jer već danima vlada našim ljudima koji izbog porekla intenzivno prate sve što se dešava. Jedna onako, mogu slobodno reći, vrlo bolna tim. Mnogi su socijalnih mreža podela na svim mogućim socijalnim mrežama, u Facebook grupama gde ima po više desetina hiljada naših ljudi. Znači, to zaista, to je jedna koordinisana akcija i ljudi tragaju i naravno komentari su samo da se nađe dete i zameraju gospodinu koji je napravio snimak što istog časa policiju. Jutros još uvek ne pre ovog uključenja pogledala internet stranicu Bečke policije ih saopštenja. Juče popodne, sinoć negde, zapravo se javnosti obratio port parol Bečke policije devojčicom Traga. Dobro, gospođo Vero, mi imamo nekih tehničkih problema, pa ćemo pokušati ponovo da uspostavimo vezu sa vama i možda ponovimo jedan deo ovog razgovora, zato što je nekako seckalo, pa nismo baš čuli sve što ste nam rekli, tako da ćemo pokušati ponovo da vas pozovemo i nadamo se da ćemo imati malo stabilniju vezu. Braco, ukoliko evo i nekako se ispostavi da ovaj scenario jeste tačan, odnosno da ova devojčica sa snimka jeste mala Danka. Šta nam to zapravo govori? Kako su uspeli tako brzo da pređu granicu i da se nađu u jednoj evropskoj zemlji, odnosno u zemlji Evropske unije? Pa, ako je to tačno, da je ova pre svega ja bi bio najsrećniji da je ova devojčica upravo Danka, što znači to potvrđuje da je živa. I onda sam ono najsrećniji po tom pitanju, ne samo ja, nego čitava nacija, a i region. Ali šta ukazuje? To ukazuje onda da su roditelji debelo u problemu. Jer posle samog nestanka deteta, 20 minuta posle toga, policija iz Bora je već bila na samom licu mesta. E, šta se dešava dalje? To je ipak jako, jako mali period da se pređe granica. To ukazuje da je dete najverovatnije dan pre toga već prešlo u Rumuniju, iz Rumunije za Beč, kako već to ide, ne trebaju ni pasoši, možda je imala i lažni pasoš, otkud znam, ali ne trebaju pasoši, mada meni ovo ne liči na tu priču. Ova devojčica se normalno ponaša i ove žene se normalno ponašaju sa tim detetom kako se i ponašaju žene. Prvo, da je otmica u pitanju zbog nekog interesa novca ili šta ja znam, dete ne bi bilo ovako izvedeno. Drugo, da je u pitanju kupovina deteta zbog nekih ljudskih organa ili ne znam šta, trgovina organima, tek onda ne bi bilo odvedeno na javnom mestu i da se šetaju po centru Beča. To je ravno, mislim, utopiji. Ali okej, ako neko ima mišljenje da je to ta devojčica, onda ja sam najsrećniji čovek na svetu zato što je dete živo. Ajde da ponovo probamo da uključimo Veru u razgovor, da imamo da li smo otklonili tehničke probleme. Vera, dobro jutro još jednom. Evo, samo da ponovimo ovaj poslednji deo razgovora, u kojoj meri je uopšte srpska dijaspora tu upoznata sada sa ovim slučajem i u kojoj meri su se uključili u potragu? Dakle, naša ambasada je poslala poziv, apel svim našim građanima i udruženjima putem socijalnih mreža i svih mogućih veza kojima oni raspolažu da se jave austrijskoj policiji, srpskoj policiji ili na dežurne telefone ambasade, jer dežura se sve vreme, da se podele sve eventualne spoznaje o detetu.
Gospodin je rekao da je devojčica bila mirna. Ne, čovek koji je napravio snimak je u austrijskoj policiji izjavio da je dete vrištalo i otimalo se, da su joj žene govorile na rumunskom jeziku. Puno je po našim medijima informacije koje se baš ne poklapaju sa onim što mi znamo ovde u Beču. Mhm. Dobro, jasno, ima puno nelogičnosti sve uopšteno u vezi sa ovim slučajem i nekako i mi pokušavamo ovde da sve to razjasnimo i sa gostima. Svakako ćemo pratiti situaciju još u Beču i nadamo se da će biti nekih novih informacija i da ćemo dobiti neki konkretniji rasplet ovog slučaja. Hvala vam, Vera, mnogo na izdvojenom vremenu za ovo uključenje. E sad, Majo, rekla sam, a evo i Vera je nekako to zaključila, zaista ima veliki broj nelogičnosti u vezi sa ovim slučajem od prvog dana, samo se nekako konstantno nižu. E sada ima i dosta dezinformacija, kao što je i Braca rekao, i veliki broj dezinformacija na društvenim mrežama koje takođe kruže. Međutim, nekako svi putevi uvek na kraju vode do majke ove devojčice. Imali smo prilike da čujemo da je u petak urađena rekonstrukcija njihovog kretanja, da se sa majkom prošlo kroz čitavo dvorište, da je ispričala šta se sve dešavalo tog dana. Međutim, ono što je takođe se pojavilo u medijima, ja sad ne znam koliko je možda i važno za sam slučaj, jeste da je majka obrisala sve poruke i sve pozive sa telefona dan pre samog nestanka, što ponovo budi neku dodatnu sumnju. Tako je. Znači, ali to je apsolutno, kako da vam objasnim, nepromišljeno. Mi znamo da se foreznikom telefona sve vraća. Od poruka, poziva, fotografija, čak i u slučaju vraćanja na fabričko podešavanje može se veliki deo podataka vratiti. Tako da ovo je tačna nezrelost u pitanju i svako ko je isplanirao nešto konkretno ne bi tako uradio. Ovo mi deluje zaista jednu veliku nepromišljenost. Ja sam od prvog dana istog stava, ostaću pri tome. Pre svega, zaista majka treba biti baza za one poslednje videla devojčicu. Isto tako, ono što ponavljam danima i govorim i sada, pokrivenost kamerama je zaista velika, čak i u Boru. Znam da našim službama treba jako puno vremena da odgledaju svaki snimak i da je to proces mučan koji traje, ali se jasno može vidjeti kada je poslednji put viđena sa majkom, da li je bila sa majkom, koliko su puta izašli iz grade, da li je ušlo auto. Prosto zaista to je jedan proces koji zahteva vremena. Isto što je zaista čudno sada u ovom snimku iz Beča, dobili smo informaciju da je snimak napravljen u 20 časova uveče, a da je policiji dostavljen u 2:30 ujutru. Zbog toga mi imamo tu dezinformacijonu razliku. Ja ne verujem da je MUP pustio snimak javno na društvenim mrežama. Znači, gospodin koji je snimio i napravio snimak devojčice, do javljanja MUP-u prošlo jako veliki broj sati. To se radi odmah. Znači, prvo je iskorišten moment da se to pusti na društvenim mrežama, da je možda devojčica snimljena u Beču, pa nakon toga je snimak dat državnim organima. Što opet neodgovorno ponašanje. Jako neodgovorna i nelogična. I sam sasvim sigurna, a to i Braca može da potvrdi, da sasvim sigurno MUP ne bi sam bez provere dozvolio da se ovakav jedan snimak nađe u široj javnosti. Pa ja kažem, posle ovog snimka, najverovatnije imao bi mnogo toga da kažem, ali posle ovog snimka stvarno ne znam da li uopšte nešto treba da se priče. Danka, ovim snimkom koji nije prosleđen policiji, nego je prvo šerovan na društvenim mrežama i slat hronološki i sinhronizovano, upozoreni su, ako jesu otmičarki ili otmičari, upozoreni su da Danku u narednom periodu drže u nekoj sobi, u nekom podrumu i da potpuno bude vizuelno nedostupna. Što dodatno otežava i dalje samo istupode i pronalaženje. Tako je, međutim, ja bih opet nešto da kažem ovako. Ja prvo sumnjam da je ovo snimak male Danke. Daj Bože da jeste, jer ako jeste, onda je slučaj rešen. Da, svi mi želimo da jeste. Tako je, mi svi želimo da jeste. Ali ne bih sada da pričam ni o mami, ni o tati, ni o bilo čemu. Ja sam rekao prvo šta bi ja radio. Prvo se radi ono što se uradilo. To je pretres terena. Ali tu čini se više nema šta da se uradi. Dakle, tu je, pa tu više čini se nema šta da se uradi. Dakle, pretraženje teren gotovo u potpunosti. Možda može, ako ima nekih dodatnih informacija, konkretno nekih
recimo, posebnih tački na određenom mestu i da se kaže, ne daj Bože, tu je tu. E, sada. To je neka druga priča. Dobro. To je neka druga priča. Inače, traženje deteta na ovom prostoru, posle ovoliko vremena, nema potrebe više za tim. Policija je tu radila maksimalno profesionalno i sve ono i onako kako treba. Jedino što je, mislim, izostalo, to je pronalazak deteta, nažalost. Što znači da dete nije bilo tamo. U tih 10 ili kusur kvadratnih kilometara. Ja opet kažem, trebalo je da se proveri, a mislim da jeste to operativa grada Bora proverila, jer smatram, poštujem ja dolazak policije iz Beograda, iz drugih mesta, oni su i tekako potrebni kao stručna lica da daju, da sugerišu na određene stvari, ali kada dođu visoki policajci, funkcioneri MUP-a, u malo provincijsko mesto, ne kažem da je Bor malo provincijsko mesto, u odnosu na Beograd, jeste, izaziva tremu rada njihove operative. Ne znam da li sam jasan. Jasno. E, i šta se dešava? Policija grada Bora treba tačno da zna i da servira informaciju. Da li je majka imala emotivne partnere ili nije imala emotivne partnere. Treba da servira tačno zdravstveni karton te devojčice. Da li je devojčica, ne daj Bože, bolovala, recimo, od urođene epilepsije, od autovog sindroma, od, ne znam, kog već sindroma koji kasnije može da utiče prilikom razvoja deteta, da dete se ne razvija u pravcu kako bi to roditelji želeli. I, mislim, možda ovo deluje sada surovo što pričam, ali generalno i to može da dovede do toga zašto bi neko možda u datom trenutku nestao na određenom mestu i u određenoj sredini. Da, i izvor Kurira, evo i u današnjem štampanom izdanju, navodi da bi istraga sada mogla ići u dva pravca, a Majo, ta dva pravca su da je dete oteto, drugi da je prodato. Poprilično su strahovite obe teze o kojoj god da razmišljamo. Verujem da samo budi dodatnu zabrinutost i nevericu, možemo slobodno reći. Ono što, kao što smo više puta ponovili u toku razgovora, svima je nada da se dete pronađe živo. Koliko je nezahvalno uopšte govoriti u ovom trenutku o ovakva dva scenarija, odnosno koliko često se, nažalost, i tako nešto dešava, pa čak i da su roditelji upleteni. Eksploatacija deci u porastu. Pre svega, često se pominje trgovina organima, ali najčešći vid eksploatacije dece je seksualna eksploatacija. Moramo da naznačimo. Obzirom da imamo povećan broj pedofila i svih tih destruktivnih, da kažemo, pojedinaca koji više nisu slobodni šetači i nisu u samo potrazi za žrtvom, mnoge kriminalne grupe i organizacije su angažovane od njihovih strana, ne bili pribavili odgovarajući subjekat, kako oni nazivaju, po boji kose, boji očiju. Tako da moram da vam kažem pre svega jednu jako strašnu statistiku da recimo trgovina dece se u nekim momentima poveća za 40%. Identifikovane žrtve trgovine ljudima. Između ostalog, što je jako važno da znamo da na nivou Srbije, na godišnjem nivou Srbije, nestane 1.000 dece. To je jako važan podatak. Ne možemo se opuštati ni kao nacija, ni kao roditelji, između ostalog. Kada govorimo o eksploataciji, tu postoje i prinudni brakovi. Zaista, još uvek nismo došli u fazu da shvatimo da običaj ne može biti na zakona, iako u nekim grupacijama to je prosto, da kažemo, neka vrsta običaja, ali običaj ne može biti na zakona. Isto što je jako važno navesti da je sve niža starosna dob eksploatisane dece. Između ostalog, i to pokazuje statistika. I u velikom broju slučajeva, kada govorimo o trgovini ljudima, deca mlađeg uzrasta uglavnom bivaju odvedena preko granice. Jer u tom momentu, opet ponavljam i ponovit ću, i to je jako važno da roditelji znaju, sva deca su slična donekle. I jako je lako uraditi približnu legitimaciju ili pasoš. Zašto? Jer kada dete koje je 2-3 godine neko prevozi preko granice sa navodno validnim dokumentima, to dete spava, jer je pod sedativima. I teško da će... Jeste, i teško da će dati neku reakciju koja će ukazati da je oteto, pre svega. Isto tako, vrlo je važno, imamo slučaj francuskih državljana koji su zaista oteli dete sa naših ulica. Oni su prilikom pronalaska njihovog i procesuiranja imali gotov pasoš sa devojčicom 70-80% identičnom kao što je oteta.
razumete, nemojte se opuštati, nemojte sumnjati da to može biti vrlo, da kažemo, lak metod za zaštititi svoje dete. Isto tako, da, postoje slučajevi gde roditelji prodaju svoju decu, čak u Srbiji imamo selo okolini Aleksinca, ako ja ne grešim, braco, gde se deca rađaju baš radi prodavanja. Da, dobro, ali to je druga etnička grupa. Nebitno je koja etnička grupa, bitno je da u Srbiji postoji selo gde se deca rađaju radi eksploatacije. Tačno je, tačno je. Ali hteo bih samo da se dovežem na podatak 1500 nestalih deteta u Srbiji. Podatak je tačan. Toliko se prijavi 1500. Ali je 1498 dece pronađeno, odnosno vratilo se kući, to su devojčice koje zbrišu sa momcima, tamo, vamo, pa se vrate posle nedelju dana. A dva deteta se traže kao nestala, najverovatnije posledica utapanja jednu u Moravi, a drugo mislim u Dunavu. Mi pričamo o prijavi nestanaka dece, znači na godišnjem nivou... Pričamo o prijavi, ja samo kažem, ne, da ne pomisle gledalci da je 1500 deteta nestalo i da se vode... Toliko imamo prijave nestanaka. Na sreću, pronađeni su i ja opet kažem, pronalazak male Danke je verovatan kao i dobitak loto sedmice. Znači, ta verovatnoća je. Paš niste optimistični. Međutim, ne, ja sam optimista, ja igram loto. Aha, dobro. Ja sam optimista, ja uvek tražim žive ljude. Da je ovde toliko otežavajuća okolnost prema vašem mišljenju u vezi sa ovim slučajem? Vreme najviše. Otežavajuća okolnost je što ja sumnjam, ja bih voleo, znači idem na onu varijantu loto sedmice, da se ovo radi o maloj Danki i da će biti ovaj dobitak i da će ona biti pronađena i da ćemo svi biti srećni. Ali ja sumnjam da ona je tamo negde u okolini Bora i ko je iz neposredne blizine učestvovao u toj priči, iz neposredne blizine deteta, on će na kraju i reći gde je dete. Jer da nije tako, da je policija sigurna da se ovo radi o maloj Danki, ne bi oni sada rovarili i tražili po Boru razne stvari. Policija dobro zna šta radi, ja verujem u rad policije i siguran sam da će doći do traženih rezultata, kakvi će biti, moramo biti spremni i na najgore, ali opet kažem, postoji mala verovatnoća da bude loto sedmica i da budemo presrećni. Ali evo, dosta se prethodnih dana pričalo o poligrafu i o tome koliko je on značajan ili nije značajan čak i za rešavanje ovakvih slučajeva. Kako vi to sve komentarišete? Da li bi, na primjer, da je majka bila ispitana na poligrafu, moglo to da nas odvede u nekom drugom pravcu? Znate šta, poligraf, ne. Poligraf prvo nije obavezan. Da je obavezan, ona bi bila podvrgnuta poligrafu. Drugo, ona je u drugom stanju, samo čim je u drugom stanju, drugo stanje govori da ima i drugi organizam unutra i da sada poligraf registruje druge otkucaje. Ne može to tako da bude merodavno, pre svega. Treće, ne bih hteo sada da pričam o poligrafu koliko je u stvari on za sud bitan iz određenih razloga, jer to ne bi bilo u redu sa moje strane. Ali, ko dokazuje svoju nevinost i traži da je dokaže na poligrafu, treba ga odmah smestiti u zatvor. Što? Pa zato. To je moje mišljenje. Dobro. Onaj ko kaže ja hoću da dokaže svoju nevinost na poligraf, srpaj ga odmah u zatvor. Tu je onda u startu nešto sumnjivo. Majo, evo, budući da, kao što ste rekli, na godišnjem nivou imamo toliki broj prijave nestanka, na kraju, kao što je i braca rekao, veći deo te dece se vrati kući, ali ono što mislim da je važno na samom kraju da naglasimo jeste kakva je uopšte uloga javnosti u ovakvim slučajima, uloga medija, uloga svih nas koji sada već 7 dana unazad diskutujemo o svim ovim detaljima, kako da ovo ne postane jedna priča na nivou spekulacije, nego da zaista tražimo te važne odgovore i da na kraju
dobijemo adekvatan epilog ove priče. Šta hoću da kažem, da ne zaboravimo zapravo ovu priču tako za jedno 10 dana, da nam nekako se... Da ne pravimo seriju sve. Tako ovoga. Je, da. Dakle, da ostane ipak važno, ali da ne prestane, da ne postane banalnost. Da, u prevodu da ne pravimo seriju po kojoj će neko pisati jeftinu knjigu. To je jako važno. Stavova sam istih kao od prvog dana. Znači, nema stupanja, stojim iza toga. Vreme će pokazati, verujem da u narednim danima ćemo imati sve jasne i precizne podatke. Moramo samo da sačekamo. Druga stvar koja je jako važna, kada govorimo o javnosti, to želim da naglasim, i to se zaboravi da se izgovorim, svi su se brinuli porukama. Nekome su stigle, nekome nisu. I veliki akcenat je stavljen više na poruke, da li je stigla meni ili vama, a najmanji u tom momentu na Danku, zaista je to jako sebično, da se razumemo. Najveću važnost je odigralo slanje fotografije. Mediji su prekinuli emitovanje svojih programa i apsolutno svi građani Republike Srbije i dijaspore imali su dostupnu fotografiju male Danke sa najpotrebnijim podacima. Tako. To ima najveću važnost, pre svega. Ono što je jako bitno, da ne bismo pravili seriju od svega ovoga, od jednog, da kažemo, jako teškog slučaja gde nam nestaje, gde nam je nestalo detencije od 20 meseci i cela javnost je uznemirena baš zato što smo zajedno učestvovali, moram da kažem, u traženju razumnog objašnjenja za njen nestanak. Zaboravili smo jednu stavku. I to želim sada baš da navedem i to radim svih ovih dana, a to je da verujem da veliki broj ljudi, ne moramo ni veliki, ali da određeni ljudi znaju još po neku informaciju koju iz straha, možda od ispitivanja ili ispovezivanja, ne žele da saopšte policiji i podele. To ćemo vrlo jasno i precizno reći. Onog momenta kada vi znate da postoji neka informacija koja može da to prinese na bilo koji način, a to ne prijavite i ne obavestite policiju, šta god da se dogodi u narednom periodu, i vi imate svoje saučesništvo u tome.